jedna godina u propadanju bez blama. Nekontrolisano zlo u glavama napada sve dublje, nema ukusa, granice ni obraza, veliki je izazov, ali Bog me opominje da ne učinim ništa što bi opravdalo njihova zla. Narod napadala Srbija, konji se takmiče za najbolje grlo, jedni ujedaju druge kao psi, na televiziji su čak i u anketama na pijaci gdje se prodaje sir, kakav neviđeni hir, sve same prazne priče, revolucije i hajke, a kad vide da im ne ide prave komercijalu, obećavaju najbolje albume, zarad uspeha i slave oni će sve da odglume. Ako me takav album drži na sceni, neću ga ni snimiti, jer blamovi su to za sitne pare, koje može da trpi samo onaj ko voli to da radi. Neka hvala, bit ću mali buda, ne velika budala. A oni se ih slušaju i na pljuvanje se pale, još veće su budale, neka idu za njima, umjesto što stalno se meškaju meni kao snaže, kad me vide i lažno me hvale. Glupi sufleri pocenjuju me stalno, to bože dele mi savete posle svega što sam rekao. Mnoge bi da pametuju sa mnom, a ja sam više puta ispran kamen i u životu sve sam sam stekao. Sam da se izove svo, ja da mislim o isto, ne bi mi postojalo i na Isusu želatnicu pokazali to. Tako i o mene gule jezike i nos, zato se izove svo, ja da mislim o isto, ne bi mi postojalo i na Isusu želatnicu pokazali to. Tako i o mene gule jezike i nos. Neko puca preko diska, neko stvarno, uglavnom dok svi oni truju na hladno, iza leđa koristići poznate metode. Sa zapuštenom zemljom nego sa zapuštenim ljudima ko oni. Kad neko kaže istu stvar sto puta, šta god da priča, red bi bio da se skloni. Za njih normalan i prirodan čovjek ne zaslužuje aplauz, za ruki treba im kavao, za nas dobar stik, sutra ništa, hvala Bogu, odmah gare koliko mogu seži od onih što ne koriste drogu. Često gidaju da slušaju rap od babatnih fleša, važno im je sad ko je bio prve, nekoliko pesme vrede. Oni su saznali za PR kada im je izašao PD. Dolazim kao kauboj sam i sam ću otići kad za to dođe dan. Moj album nije kasnio, nego je poranio, i zato prolazim kroz sve što sam rekao pre. Kad me pitaju ljudi, biti popaj, teško li je, kaže meni nije, ali drugima da. Onima što govore o prodaji, ha ha ha, da bom da se svi oni prodali kao ja. Reči su moje, daleko ispred svega, ja stojim kao Rocky, dok su udarci žestoki, ja ne napadam, samo se branim kao zebra, kad me napadnu s leđa, dobiju kopito u rebra. Kad god su me napadali takvi šarlatani, uvek je neko od vas dao da me brani, jer menjam slavu za dobre ljude i s njima delim i zlo, kao što psi dele svoje buve. A kad su drugi bili gore, ja sam čutao, ludaci znaju za to, ali dalje publikom mržnjom truju, lude reči, ludi pušta, lude uši čuju, ko sluša takvu pesmu, slušat će oluju, čak i oni što me nisu nikad upoznali, baš zato što me ne znaju, oni rade to isto, da, kako neko koga ne znaju sme da bude dobar, kako neko ko je dobar sme da bude dobar, ja nikoga ne mrzim, a nadam se da onaj koji mrzi ispravlja greške i blista, jer se stradanje Krista množe na nama, ali se i uteha naša množi kroz Krista. Zato se i zove zlo, jer kad mislimo isto, ne bi ni postojalo, i na Isusu želati su pokazali to, tako i od mene gule jezike i nos. Zato se i zove zlo, jer da mislimo isto, ne bi ni postojalo, i na Isusu želati su pokazali to, tako i od mene gule jezike i nos.